slaže se neka politika i svirali su zadnjih 20 godina. Baš nije briga pre za Kosovo Metohiju. Niko nije kročio dole u čizmi i puški sa puškom kao mi. Niko njih. Kome prate Kosovo Metohije, koji ima više prava da kaže nego onaj naš nesreći narod dole. Mi ko smo branili. Volili smo koliko smo mogli. Mi smo izdani. Politikari su izdali, niko drugi. Ne vojska i policija. Priča o podjelama. Ko je pre podjele? Ko si ti da deliš to? Znao se gde je linija razgraničenja, tamo gde su naša braća ginula na naše oči. Nama su ukrali mladost kao što kradu i vama. Ne damo, nećemo dati ni vašu mladost za kradu. Ni naše dete, ne damo! Nemoj me prekidati, brate, molim te, kad završim pričaj. Nemoj me prekidati! Ne da da me prekida niko! Dosta sam bolj čutkava! Kovod! Lagan! Lagan! Pederu! Slobodno, može, ajde! A da ne uredno, pedere! Ja, samo malo, alo, dečko, samo malo, nemoj me dekoncentrišiti, molim ti. Nemoj to raditi, poslušaj. Možda sam i mlađi, ali poslušaj me. Samo još jednu stvar. Počeo je učio! Tako je! Ovde su svi časni i pošteni ljudi, dolaze danima ovde. Tiče mi li, živa Srbija! Živa! Živa Srbija! Živa! Živa Srbija! Živa! Neka tu, neka tu je Beograd, neka tu je Srbija, neka tu je srpski narod, širo planete, ako vide, da ima još ovde onih časnih i poštenih, verujte da ima, među ovom momodinom, koja će naslediti, preuzeti, od ovih bandita! Jer ovo je pitanje života i smrti ovde, pitanje opstanka sutra, ne znamo mi kako su oni u nama budućnost spremili. Ništa mi ne znamo, jer nas nikad ništa pitali nisu. Zato mi treba da se pitamo! Konačno! Konačno mi da se pitamo! Ali nekad smo samo, pravda, ko nije krao, neka se ne plaši. Tako mora da bude. Daj Bože, tako da bude. Da ne bude ovde samo zvižanje, lupanje na te bubnje i pištaljke. Znamo mi da pevamo o Srbiji i o Kosovu. O tome treba da pevamo. Ne može to nikoga nam zabrani. Nikoga. Ni da kažemo šta imamo, ni šta mislimo, ni ko smo, ni šta smo. Ne postoji ta još za koga ja ću da glasam, nema ga više, ali postoji ovaj narod, je otopina za koji ću živo da dam, kad treba, ja i moja braća, omladino, nemoj da vas zavarao nisko, nema ništa priče od otopine, ne dajte je, branite je, čuvajte je, najprije u srcu, volite je, volite svoj narod. Volite se među sobom! Oh!
Kosovo, ne damo, Kosovo, ne damo, Kosovo, ne damo, Kosovo, ne damo, Kosovo, ne damo. Hajdemo još jače, da se čuje do Brisela gde je ovaj izdanik Vučić želi da preda Kosovo, da se čuje do Pariza, do Brisela i naravno do nas... Da se bori protiv izdaje Aleksandra Vučića, zahteva sledeće. Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju, Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju. Ostavka, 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 ostavka. Ostavka, Metohije pod okriljem Evropske unije Esija, uz poštovanje Ustava Srbije rezolucije 1244. I da ih podsjetimo, Kosovo je srce Srbije! Srce Srbije! Pod hitno da se prekine progon, hapšenje i privođenje političkih protivnika režima, to je Srbije na razgovor. Zvali su tata Srđana Noga, zvali su tolike druge ljude na informativne razgovore, privodi hapse ljude, zahtevamo hitan prekid progona političkih neistomišljenika. Ovo je Srbija! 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 Rođo, ako moram će prenesi... Neće moći. Pesma, tako je, brate, pesma iz Uli Natalija. Juče je uhapšen naš brat sa Paštrika, Vlado Cvejić, a pušten na svu sreću njihovu. Iskupila su se njegova braća po ružju. Znači, prekini tamo! Policija nek interveniše!
ti se malo od ograde. Veterani, stani kod ograde, ovde veterani, kod ograde, stani ti. Ajde, ovdje, ajde, pospajte mi koje veterani. Isti sve vreme. Pravi provokaciju, jedan isti plan, otišao u Eriksu ga tamo. Trebalo bi reći drugima da se paze. Treba reći drugima. Ima ih u golovcu se reče. Ako nemoj ne zaboraviti mene, da ima 47 godina i meni tu kao dobro. Pružim sloboda srpskom narodu na